Poklon za 8. mart postalo je nešto što se podrazumeva, samo jednostavna ruža ili karanfil sa godinama prerasla u buketi korpice ili opet neke specijalne aranžmane uz koji neretko dolazi neki poklon. Možda su se standardi podigli neku lestvicu više, ali ono što je sigurno, ovo je dan u godini kada je Požega svakako najšarenija. Raznolikost boja, mirisa različitih vrsta cveća mamila je sa svih strana. Da li u rukama oni koji su poranili kako bi obradovali drage osobe, da li iz cvećara ili mnogobrojnih tezgi postavljenih na različitim lokacijama u gradu. Ponuda je i ove godine bila bogata, reklo bi se nikad veća, ali prodavci složni da i potražnje ima, kao i da se od tradicionalnog poklona za 8. mart ipak ne odustaje. Naravno, dočekali smo ga kao i svake godine, spremno, uglavnom se kupuju najviše ruže, malo više sad ove godine aktuelno u papiru i ti boksevi, uglavnom zadovoljna sam. Jeste malo ove godine jača cena, ali šta da radimo, tako je. Ja mislim da još uvek dosta se kupuje cveća za bake, mame, šta znam, uglavnom dobro je sve. Uglavnom muškarci su tu, ali i deca više kupuju, ali uglavnom, pa ide prodaja normalno, mislim solidno. Ja prošle godine nisam bila, prošle godine ove sam tu i pretprošle sam i za prethodnih godina sam bila, prošle nisam, ali solidno, mislim, bilo je zadovoljavajuće. Ovo je Rasadnik Bukvić, njihovo je cveće, ja sam, znate, vaša Milena koja vas mnogo voli, cveće im je prelepo, osmomartovsko je nešto radio, nije skroz, nije ono, njegov asortiman koji uvek ima, ali ono što najbitnije to ima, ide, ja uvek zadovoljna, ide ono, lepo, nije ništa da je nešto manje ili više nego što je bilo prethodnih godina. Ljudi vole cveće, dolaze, kupuju, ne samo Požežane, nego imam ih i sa strane. U principu su ovde deca i muškarci, mada i žene kupuju. Žene kupuju, kupe pa daju vjerojatno svojim, da oni poklone nekom. Tako da ono, kupuju, ide, svi podjednako. 8. mart je 8. mart, zna se ono šta je cveće. Prioritetno, a sve drugo može. Nije problem, ali cveće mora. Bilo kakav drugi poklon da se kupi, oni uvijek poklon ili ružu, ili karanfil, ili neku lepu saksiju cveće. Ukoliko je neko ipak želeo da izbjegne tradicionalne poklone, imao je i za to način uz pomoć kreativnih ideja i originalnih poklona koji su se danas također mogli naći. Mama pravi najbolje balone, ona je balon animator, i super plavi balone, ja sam napravio neke stvari i čestitke da piše srećan 8. mart. Ima svašta, ruže i cvetovi i svašta. Ima napravi baš lepe keksiće, ja sam se trudio baš za ovu čestitku. Osmomartovska gužva u Požegi krenula je od ranog jutra. Na gradskim ulicama mogao se sresti veliki broj naših sugrađana koji su užurbano prolazili sa cvetom u ruci, želeći da obraduju svoje žene, majke, nastavnice ili učiteljice, koleginice ili druge drage žene u svojoj okolini. Mnogo je lepo obradovati dame, prvenstveno one bliske koje su bliske vama. Ja sam jutro obradao prvo svoje bivše koleginice, svoju decu normalno i svoje prijateljice. 8. mart je, znamo svi, međunarodni praznik žena. Međutim, moramo se mi muškarci boriti da svaki dan bude praznik žena, a ne samo 8. mart. Danas je 8. mart, jesi li koga obradovala danas? Da. Kome si kupila? Mamu i babu. I šta si im kupila? Po ružu. Puno je lepo kad nekome kupimo ružu i obradujemo ga. Suprug, hvala, svake godine. Ali više volim kad kupim puno tanjiri, 2 kila mesa. Ovo se podrazumeva svake godine. Međunarodni dan žena ili 8. mart posvećen je ženama i slavi se svake godine na današnji dan. Nastao je kao dan borbe za ženska ljudska prava, odnosno dan borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Na ovaj dan se poklanja pažnja pripadnicama nežnijeg pola, ali kao što je rekao jedan od naših današnjih sagovornika, svaki dan u godini trebalo bi da bude dan žena i razlog da se obraduje draga osoba, bilo poklonom ili lepim gestom, lepom rečju. Ono što ipak moramo priznati, Požega je danas svakako izgledala mnogo lepša nego drugim danima.